Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i moju kuhinju. Danas ću pripremati jednu starinsku pogaču, nešto što se ranije pripremalo, nešto što su pripremale naše bake, nešto što je pripremala moja majka i ja ću danas pripremiti jako ukusna, a verujte, vrlo jednostavna za pripremu. U jednoj posudi ja sam stavila nešto malo više od pola kilograma brašna, treba će mi još brašna, ali za sada je ovo sasvim dovoljno. U tu posudu stavit ću 100 ml ulja i ovako 200 ml jogurta ili možete običnog mleka. Osim toga dodat ćete jednu kašičicu šećera, 100 ml ulja ili jednu punu kašiku domaće svinjske masti, jedno 30 g sveže kvasca ili jednu kesicu suvog kvasca, jedno jaje i sve to razbite rukom ili nekom žicom za mućenje. Nakon što razbijem, sjedinit ću ovako malo sa brašnom, dodat ću dve pune male kašičice soli i zamesite jedno testo srednje čvrstine tako što ćete postepeno dodavati još brašna ako vam bude bilo potrebno. Zamešeno testo izvadit ćete na pobrašnjenoj površini i izradite rukom jedno 5 do 10 minuta. Lepo umesite testo. Nakon što ste umesili ovako testo, formirajte jednu veću juvku. Na pobrašnjenoj površini ostavite juvku, prekrijte nekom kesom ili krpom i ostavite da odstoji jedno 20 minuta. Nakon jedno 20 minuta, 15 do 20 minuta, znači vam treba samo da se malo testo opusti, odmori, a ne da nadođe. Vidite kako je sad mekše. Stavite brašno. I razvucite jednu pravougaonu koru. Nakon što ovako razvučete koru, bit će vam potrebna domaća svinjska mast. Ako ne upotrebljavate mast, onda možete iskoristiti puter ili margarin. Ja ću je spremati baš onako kako su je spremale naše bake, majke, na isti taj način. Nakon što sam celu koru premazala mašću, uzet ću kukuruzno brašno, možete koristiti i palentu. I posipat ćete preko kore koja je premazana mašću ili margarinom ili puterom. Zatim ćete uzeti i zaviti je u rolat. Rolat koji sam dobila izrezat ću na pola. Pa opet na pola. Podelit ću na 6 jednakih delova. Vidite kako on izgleda. Zatim uzmite brašno, stavite na sto, uspravite koru, odnosno rolat koji ste dobili, spljoštite ga ovako. I tako radite sa svim ovim rolatićima. Uzet ćete jedan rolatić i razvući jednu okruglu koru, koliko možete god tanku. Pripremite tako otprilike
rečnika 20 cm i stavite po strani, a onda ćete kasnije ponovo razvući oklagijom, jer će se među vremenu ponovo još malo opustiti testo. Nakon što ste pripremili malo, onako po 20 cm korice, uzet ćete ih ponovo. Sad već možete malo veće da ih razvučete, jer su se malo više opustile. Uzet ćete jedan pleh ili neku tepsiju obloženu papirom za pečenje. Ili možete običnu tepsiju, a podmažite je dole buterom, margarinom ili domaćom svinjskom mašću. I onda ćete prebaciti ovako koricu u središnji deo. Malo je razvucite rukom, premažite mašću, posipajte malo kukuruznim brašnom i dodaćete vrlo malo mrvljenog sira. Zatim pripremite drugu koricu na isti način. Prebacite preko prve korice, poravnajte i zatim rukom lagano pritisnite, a time ćete još malo razvući ovu pogaču. Ponovit ćete postupak tako što ćete premazati mašu, idete tako sve do kraja. Sam došla do poslednje korice, stavit ću i poslednju koricu preko, isto rukom pritisnite, vidite kako sam razvukla veliku pogaču. Redom sam uključila da se zagreje na 200 stepeni, ova pogača ne stasava, zato je jako lepa i jako brzo se priprema. Uzet ću jedno jaje, stavit ću preko, kašiku koja je bila u mast, potrebit ću. Dodajte malo kukuruzno brašno. Zatim možete uzeti nož ili ovako ovu radlu i ne idete skroz do kraja, nego ovako režite. Nakon što sam ovako izrezala, možete vrlo malo staviti sira. Dodajte preko malo kukuruznog brašna. I ja ću dodati ovako ovo semenje, one verovatno nisu dodavale, ali ja ću dodati da malo dekorišem pogaču. Ako vam se revna zagrela na 200 stepeni, možete ubaciti da pečete ovu pogaču. Čim je budete ubacili i čim bude krenula da hvata koricu, smanjite na 180 stepeni i peći ćete od 30 do 35 minuta. Vidjet ćete kakva je to zaista predivna pogača. Evo, dragi prijatelji, pogledajte kako izgleda ova predivna pogača. Vidite kako je ona lisnata. Vidite, svaki listić se posebno odvaja. Pogledajte. Evo da je prebacimo na ovako ovaj podmetač. Pogledajte, dragi moji prijatelji, kako izgleda ova pogača. Lisnata, starinska pogača koju se zaista ne može odoliti. A još kad odlomite, jer ova pogača se ne reže, jer ona je već izrezana, možete samo odlomiti i uz neku salaticu uživati. Pogledajte.
Vidite kako to izgleda. Ejte. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Nadam se da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete pripremiti svoje porodici. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko čao prijatelji.